Ovo je uznemiravajuće. Ta mala grmi. Ovako još upoznavanje nismo imali. U poteri. Vrlo mi se isto što ja kad sam prvi put vidio ovaj klip na Srbijan Cringe-u. Kako muvanje je moglo da padne u poteri? To danas saznam jer gledamo dva veoma specifična TV šmekera. Sokrat je rekao, ja znam da ništa ne znam, vi dosta toga znate, a znate i da delite komplimente. Pa što bi rekli sad, mladi, ta mala grmi. Magla neprijatnosti oko mene svuda. Znate kad vojnicima eksplodira bomba pored glave, to je meni sad u celom telu. Ta mala grmi. Da. Medević kao da. Šta da? Medević kao razočarani čale kad te sluša kako se sramotiš pred rodbinom. Fuzono, grmi. Pričat ćemo kad odemo kući, u jednom slučaju kad se isključa kamera. Od grbljavine su mi se potpuno zaglušili uši, pa možda ni ja neću čuti sve što vi kažete. Meni je bilo toliko neverovatna sekvenca. Znači, ja prvi put sam mislio da je fake, da je Papić izeditovao. Znači, nekako previše brzo me Medović odgovori. This is Thunderstrike. Jedna od mojih najomiljenijih. Kao da mu je dotakla G tačku kad je rekla Thunderstrike. Kako je znala? Ta mala grmi. Kao kad spamuješ u kantorone radio komande, kao ta mala grmi, C4, kao X1. Meni je fascinantno da svoj trenutak ne završava, znači samo traje i traje i traje. Ovako još upoznavanje nismo imali u kvizu ovolikih sezona. Ovo dizanje obrove Memedovićevo nakon ove izjave, znači čovjek bi ga rukama zadavio. Ne može da odšte na RTS-u, ovako bi ga, ko grmi bre. 12 godina vodim ovde, bre te mi cirkus praviš. To je sve u tom jednom malom podiku obrove i zavrtanje glavom. Pazi, ovaj lik kao lik nije cringe, znači on govori kroz foru. Zašto je onda ovoliko neprijatno? Zato što je na RTS-u. Ako odeš na RTS na gostovanje, treba se ponašaš kao da si otišao kod dalje rodbine na slavu i pričaš sa babom s njihove strane. Znači, fore, ali ako ti je devetka standardno, na dvojci ga držiš. Znači, ništa nešto ludo, mujo i haso. Znači, držiš ga na mujo i hasi. No, kakav mujo i hasa? Seks. Muvanje. Znači, čuo si negde nešto u nekom časopisu, ali se ne pominje ništa. Tako i na RTS-u. Memedović, koji izgovara grmi i oblači nakurnjak. Op! Je najbliže što je RTS ikad došao seksu. Znači, toliko je sterilno. Ali, neke televizije nemaju problem s time. U svakom slučaju, ovo je kondom. I pričuo realno okej temi. Pitanja školaraca o seksu. Cool. Ali znate da ne može, ovaj razgovor se na TV-u ne može izvesti, a da ne bude neprijatno. Kako se stavlja kondom? Jutarnji program. I evo sad pitanje, vjerovatno ćete se smijeti, ali ovo je zaista pitanje u 21. veku i postavljeno je ovdje. Kako se stavlja kondom? Ono, dete, treći razred, ono kao, a veliki ofazono, ovo je zaista pitanje koje neki debil postavio u 21. veku, kako se stavlja kondom? Stvarno si ovo pitao? U 21. veku? Kao, počite ime klinca kada ga zajebavaju u školi, ono, niko drugi ne zna, ali si kao, ne znam kao. Niko drugi ne zna. Ja sam donijela kondom na čas i donijela sam, šta sam donijela, da im pokažem Šta je donijela? Šta je donijela da ne sme da izgovori, brate? Znate vi koliko mene to sad zanima? Pošto ništa nije rekla, meni je sad ovo u glavi. I donijela sam, šta sam donijela da im... God damn it! Fuck! Šta sam donijela da im pokažem kako se stavlja kondom. Evo, imamo kondom. Ja dočekao ih na zamku, brate. Ja mislim da nije dogovoreno da on izvadi ovaj kondom. Čekajte, možemo čak i da demonstriramo. Samo ću da zamolim Bokija. Možeš da nam pozimiš jednu piškotu? A znaš da su u produkciji imali razgovore kao... Ćemo patriđan, a? Da, kao prišao čeleno. Banan! Nikako. Treba da taj oblik, ali da nije taj oblik. Možeš da nam pozimiš jednu piškotu? Mislim, bit će... Da. S obzirom na prosek, pričali smo o tome. Znači, nisu uzeli ni plazmu, nego piškote. Nisu imali ništa drugo. Ti mi neće da kažeš da neko kupio piškote bez banana za kolač. Doktor Milošević, vi ste da, pa otprilike, ajde da kažemo, nije baš prosek, pa srpski evo. Nije. Otprilike je previše uzbuđen za sve ovo što se dešava. Meni da... Je li toliko nerealno da... Je lik izmislio pitanje i da u stvari njega zanima? Niko ne priča o veličini, brate. Čovjek ne može da... Zadnjih minut čovjek samo priča o veličini. Otvara se tako što pocepate pakovanje i ostane kondom. E sad, tu postoji ona začkoljica, to je na koju stranu ovaj vrh koji je... Ajde da kažemo... Znaš kao, na koju stranu ovaj vrh da objasnimo
škarcima. Rezervoar za ejakulat, da. Pogledajte prsti koliko su mu vlažni od ovog lubrikanta. Lik ne odustaje. Cijelu šaku hoće da ubaci ovaj kondom. Vi vidim da vrlo dobro baratate. da, ja pa dobro, ali ja sa svojim višegodišnjim iskustvom. Ovo je lik jebe. This guy. Thank you. Znate kako znam, zato što su mu vlažni prsti od kondoma i rekao da ima višegodišnje iskustvo. I više puta je naglasio da nije prosječan. Dobro. Evo, ono što hoćete je bitno... da vam pomognem ili... Jeste. Kako bi joj pomogao? Zamislite tu scenu gdje ona drži piškotu i ona je stavlja kondom. Lik je napast. Znači, kad se navlači prezervativ, šta je bitno? Ako ništa drugo na RTS-u, ste barem neće nikad dočekati vlažni, vlakavi prsti od lubrikanta koji s*** kondom. Ono, u 9:55 ujutro. Ti ono s detetom hoćeš gledaš Sunđer Boba. Ovo te zatiče. I zato je nevjerojatno da čak i na RTS-u ne možeš da pobegneš od šmekera. I onda devojke koriste najekstremnije tehnike da bi se odbranile. Ne! Ja sam... Ne! Sad lako ovome smeti se, ali kao što kaže gospodin u komentaru, bez obzira koliko ismevali, ovo su veoma dobre tehnike za samoodbranu jedne žene, koje se koriste ono desetljećima u svijetu, ako napadač nema ni ruke ni noge. Gore ćete upakvali se nastavljeno. A pošto svi dogli klipi se vrlo da se dopaste ovaj u kojem komentarišem Tinder cringe poruke za muvanje. Kringte ovdje da golovate.